Trenutno je ona završni deo što se tiče subvencija, onih 56 miliona koji smo predelili za, samo za subvencije u poljoprivredi. Biće to i ovog meseca, već od sledeće mesece vidit ćemo koliko novca je ostalo, jer konkurs je raspisan i tamo je rečeno do potrošnje novca. Mi imamo to, mislim da se odlično ostvaruje, tu su negde oko 600 već korisnika ove pomoći subvencije i mislim da će da to u novembru već da bude potrošena ta sredstva. Jednostavno, mislim da će u sledeće godine, ako sve bude nekako treba, da donesemo neke malo drugačije mere što se tiče nivoa, najviše maksimuma subvencije, do sada je bilo 800.000 i mislim da bi to trebalo se smanjiti malo, a određena sredstva možda potrošimo na razne načine, pa i izradnje ovih atarskih puteva i što toga tiče. Jer mislimo da bi veći broj korisnika bi uzeli te subvencije. Ovako, kad pravimo analizu, pojedini onih koji već imaju, oni najviše uzimaju subvencije. Što misli da ovo treba da postice na sredstva za razvoj poljoprivrede. A ne ja kupim, sad ih kupim 10 tonaca, pa sledeće godine 10, sve ja kupujem, neko što ovih poljoprivrednik mora da ulaže, pošto je listano. Ali, nažalost, ponovo mi dajemo pare, to sve ide na voćarstvo, povrtarstvo pretežno, pčelarstvo i to vidim sad to ide. Međutim, sve manje i manje imamo stočnog fonda na teritoriju grada Pirota. To je naš veliki problem. I tu moramo nešto da ispomoći države i nešto da pokušamo da pravimo neki plan, da pokušamo, jer naša obaveza da pokušamo. Jer stvarno svake godine sve manje i manje imamo ljubaca i goveda i svinja i sve što nam treba, jednostavno. Ali, ponovo kažem, mi dosta sredstva ulažemo na selo. Ovo je samo 56 miliona za subvencije, plus toga izgradnja seoskih puteva, sokaka, ulica, vodovoda, čak i kanalizacija prigradskih sela, dovoljno toga da to turneno preko 500-600 miliona samo za selo i za... Plus toga imamo i 9 miliona za funkcionisanje mesnih zajednica. Tako kad to sve stavimo na papir, to je pozamašna sova novca koja ide prema selu.